Jao. No scope hit. Ohoho! I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video na kanal Ljuta družina. Ja sam Leke, ovaj put sam. Igrat ćemo Deathmatch. Ako želite možemo i competitive da snimamo, ali u nekih od narednih epizoda. Pa vidimo se kad uđemo u meč. Ok, evo ušli smo u game. Inače malo me zeza MS. Ping, ali dobro, istrpet ćemo nekako. AVP. Igrali bi ja i Mixe CSGO, ali ne možemo jer ne možemo ne možemo da dodajemo jedan drugog na Steam. I sad je sjebano, ali nema veze, snimat ćemo ovako. Ne znam da spravim tako ličnost. Zašto je ovo koristim? Daj! Brate, kill ne mogu ću. Vidio sam ga je tu jedan. Gledaj! Jao, ulaga malo. MS me zezva, vidite, 222. Inače malo sam se zagrijala. Ne mogu da krenem. Gledaj, brate! Pa gini! Koje su te pravili majka i ćala? Metal, drugo. Izvinite malo što čutim ovako, ali rekao mi da se treba malo koncentracije. Ja i Mixe ne možemo da dodajemo na Steamu. Mislim, ja sam mogu jedan dan, ali to je na jedan dan bilo nešto, ne znam. Ali ja i Mixe se tad nismo družili kao i sad i ne možemo da dodajemo. Mislim, bilo nikom. Što je glupo, ali je život je to. Lan Yusuf neredesin kanka? Ruski! A ne! Evo, inače imam 25, od 20 do 30 FPS-a dok što nije loše u meni. Ali ne mogu da se koncentrišem i da pričam i da pucam, inače ja dok igram CSGO čutim i samo se koncentrišem. Ali mi je nezgodno da pričam i da igram. Ja i Mixe smo igrali jedno 2-3 puta, samo competitive smo igrali, ali mi smo botine za competitive.
Inače, pošto vi ne možemo da dodajemo, igramo sa našim drugovima koji mogu da dodaju, onda bace nas u lobby. Izvinjavamo se što nije bilo klipova, ali mi snimimo i onda kako ne valja klip dok ga editujemo i onda ne valja i moramo da ga brišemo. Od sam ga zapojačio. Lili, 10. Odla, Marija. Ne! Kako sam ga promašio. Znamo. Jebi ga. Jebilo sam. Ne mogu da verujem. Nekad ne mogu da verujem. On mu uzima pištolj, jel? Nekad zaista ne mogu da verujem što promašim. S AWP-om sam bio i nekad bolji, ali pravio sam pauzu malo od oko 3 mjeseca i sve sam zaboravio. Jednom sam igrao s drugom i sa drugarom. Nisam znao kako da ga invajtujem na lobby. Igramo kompetitiva, ja možda bude blago njemu. Jao, MS, fuck. Dobro, sređen, dobro, neću postaviti. Damnation. I... Zašto idem na... Ne kapiram, dobro. Aha. Inače, ja uskoro idem na more, tako da će biti vozova. Ja ušao sam ga. Very good shot. Zveknuo lik, brat. Kako ja? No scope hit! Oh my god, brat! Jednog od napred, jednog od nazad, no scope ove hidare. Padaju ko zeče. Jao. Uzbudio sam se malo i sad sam se opustio. Zašto? Ne mogu više. Ražbi, suka, bljet. Idi na huj. Jebka. Jeblo se. Nice shot, my friend. Very good. Yusuf kanka. Biliyor musun lan beni? Shut the fuck up. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Išao nahuj! Ti,